Ide ćala, ide spas. Evo ga. Hajde, šta sad sa mojom? Jesi tu čez Vojtom? Šta sad Vojtom? Pa pomozi mi. Ne, pomažem ovom što vodi. Mi smo ubili. Ubili preko. Pomažem ovom što vodi, ne ti tebi da pomažem svi. Komo? Oni su prebiti po meni će sad. Jeste kao kad su biti lava glika, kao pa videli ste da ga tuku petorica, što nisu iskočili da pomogli. Kao pa misli su mi dosta. Da, ovaj ti ušuzao da je dobrao boja koja je dobiti se da je crveni za tim, da. Da, da, zgazili bi mi bude skup sada, a tu mačku bi mi zgazili. Da, pa što su puli ovog sada? Ko ustane, ili gore. Ja ću možete dobro sada na jedan dragu. Svi tvari. Ja ću prije tvari na jedan. Nikola, aj nešto za kameru, brat. Nikola, molim. Nikola! Aj nešto za kameru. Zdugano govoriš, trener. No, ja znam duže, za kameru tamo. Neki highlight. Imate još minut. Kasni s tom kukom, vidi ga mali, vidi ga mali! Vidi ga mali! Vidi ga mali jebo, vidi ga mali džukela. Ađeću, opet ti bubuljica krevar. S kemijom da se prestane. Jeste, krevarimo bubuljica, ali stvarno. Ozbiljno? Da, ozbiljno, na levom obrazu. Vidite. Sad ga napadim. Sad. Da ti krvava bubuljica, bravo. Ovo je završnica s tapom. Tapka, doktor. Long term. Operosti mi pati.
zajebao me za pamet. Ko te jebe duže? Ko te jebe? Možeš da dišeš, možeš. Pa mogu. A, ništa. To. Da malo mišić, malo sad ti izduo, ništa se znači. Seče. To je sve normalno. To je sve normalno. Mnogo, isti ti trenirao nešto ranije? Fudbal. Da. A nešto kvara neki kontakt i sport prije toga? Ne. Svi imali judo nešto ovo. Mnogo, jo, ja sam ti ukop, malo tam puta kad sam bilo u žicu, ti se trudiš nešto da vidiš tako što mi stežeš obe ruke ovo. A ne, rako da, da, moraš da, da izdržim, da... Dižeš gore, da dižeš gore, dižeš gore, ti dobiješ taj utečni prostor, ti u suštini ja što imam. Ajmo još malo. Trenera da obavezno napomene, snimku, da je pešo zdravo pojeći. Dobro, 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 dobro. Znaš što? Stavio si, stisto si ga jako, misliš.